Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Cege. Ja sam večeras došla da posetim Beogradski noćni market koji se održava u bloku 44. I hajde da vidimo šta su nam divni proizvođači iz cele Srbije pripremili za večeras. Uživajte u minutima koji slede. Kada dođemo na noćni market, onda definitivno uvek kažem biramo najbolje proizvođače, a trenutno sam ovde kod tezge gde se prodaju plodovi, tačnije fantastični finalni proizvodi od brenda Čarobni plodovi. Jeste. Dobar dan, dobar moje dan, veliko poštovanje. Odakle ste i odakle nam donosite ove divne plodove, čarobne plodove? Evo ovako, proizvodi su dole sa naših plantaža, iz boace, iz varvarina. Ajvari, ovi cepkani ajvari od komada paprika su iz varvarina, kao i džemovi, evo upravo smo u pakovanju. A sad šta je ovo? To je ljutenica od čili papričica, belog luka, začina i ulja. I ovo su u komadima, ovo isto to samo blendirano. Inače, sve je po domaćim, sve je domaće po onim tradicionalnim starim receptima. Što se tiče ajvara, to su samo paprika i ulje, džemovi, slatka, voće i šećer po onim najtradicionalnijim receptima. Kada pričamo o ajvaru, koji je najpopularniji? Da li je to cepkani ili ovaj, kako bih ja rekla, klasični, da. Pa ovako, bukvalno su ukusi različiti, tako da na kraju, kada se onako mesečno neka crta podvuče, otprilike se tu bar proda isto tih ajvara, ali ipak mislim da možda nekako ovaj klasičan ajvar je nekako rasprostranjeniji. Ajde, ljudi vole i od cepkanih paprika, ali tu se onako baš oseti pečena paprika i onako je ukus više pečene paprike. Moraš baš da si veliki fan paprike. Jest. A ovo je baš ono stari ukus ajvara i najdraže mi u stvari kad probaju i kad kažu ja ovo je kao što je moja baba pravila i onda je to. E sad, kada pričamo o cenama, koje su cene u pitanju? Inače je 900 dinara ajvar ove godine, sad na ovim noćnim marketima i sajmovima cene su od 800-850 dinara, zavisi da li je... Spustili ste cenu svaka časa. Džemovi i slatka su inače 400 dinara, oko 300-350, zavisi od kog voća je, su cene slatka i džemova. Dobro, šta imamo od voća i šta imamo od slatka? Od slatka imamo višnje, dunje, bele trešnje. Bele trešnje su tu favoricima. Broj jedan, verovatno baka, koja god baka vidi te bele trešnje, ona će sigurno kupiti teglicu. A od džemova, isto ovi klasični džemovi, šipak, kajsija, šljiva, jagoda i drenjina. Eto, za drenjinu se nekako uhvate otkud ovo, šta je to, i onda ovi stariji znaju, ovi mlađi kao i ja. Mlađi ne znamo, hoćemo... Učili, da. Hoćemo da saznamo sada u ovim minutima koji slede. Pa eto, to je, mislim, ono vi kao što svi kažu, zdrav kao dren i prosto je nekako dobro da se ima u kući, zato što kažu da je dobro i kada imate probleme sa stomakom, neke da pojedete, eto, neki prepečen hleb sa malo tog džema od drenjina i da onda se neke stvari malo regulišu. Dobro, ja sam čula da je jako teško napraviti taj džem, pa ko vam se pomaže u proizvodnji? Pa to dole rade naši rođaci i rodbina i imamo neke žene koje su angažovane kada je sezona pravljenja ajvara, jer to je stvarno ko pravi ajvar. Jako težak posao. Da, koji je to posao, tako da je tu dosta žena koje su te nešto angažovane u tih mesec, dva. I prosto, eto, to je neka naša pomoć dole, da. Ja vam se od srca zahvaljujem i za sam kraj da pitam da li vam je ovo prva manifestacija koju posećujete ili ste bili već ovde u bloku 44 na noćnom marketu. Da, pa ovako, počeli smo tek ove godine malo više da se angažujemo u tom pitanju da bi prosto naš brend više ljudi probalo, mislim. A prošle godine sam bila i to me je jedan, što kažem, konkurent, ali nema tu konkurenciju, mi se svi inače družimo, zvao da na njegovom štandu izložim par svojih i eto, to mi je bilo prvo iskustvo i stvarno je bilo fenomenalno. Atmosfera neverovatna. Bili smo i na Bajloniju, isto, Bajloni je bio savršen. Znači, pre mesec dana to je bilo. Prvi put je sada. Prvi put moja tezga na bloku 44 je sad. Ja vam želim puno sreće, puno uspeha i da obećam da ćemo se videti i u nekom narednom periodu. Jedva čekam da čujem
kakvi su utisci bili sa ove divne manifestacije i za sam kraj, koliko su značajne ove manifestacije za plasiranje vašeg brenda? Pa meni je značajno zato što mi generalno dostavljamo hotelima i restoranima, a ovo mi je vrlo bitno da probaju fizička lica i da krene u to neko širenje brenda, da znaju i dosta, znači, evo kažem, posle prethodne manifestacije se to baš pokazalo, dosta ih je probalo na samom noćnom marketu, a posle toga me je dosta ljudi zvalo gde su kupili jednu teglu, sad može još jedna, pet ili deset, sad kako ko ovaj nabavlja. Sad nam je puno srce, s obzirom da idete u pravom smeru, znači ovo je divan pokazatelj da ste na pravom putu. Ovo mnogo, ovakve manifestacije dosta znače da ljudi probaju, jer hrana mora da se prosto proba i da eto znaju da upoznaju sam brend. Ja se vama od srca zahvaljujem i eto za sam kraj želim vam puno sreće, puno uspeha, da budete još veći i naravno puno sreće u proizvodnji. Hvala puno. A vi posle svratite da probate. Evo hvala sad puno. Postavljamo pa dođete i da se Hvala, hoćemo se. Hvala, hvala. Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u Savet nutricioniste. Kada pričamo o prirodnom antibiotiku, onda definitivno uvek spominjemo beli luk. Danas to nije slučaj zato što pričamo o drugom proizvodu koji je takođe, možemo reći, prirodan antibiotik. To je definitivno ren. Tanja, dobar dan. Kada pričamo o renu, sada kreće jedan hladan period i onda obično ren se koristi u ovom periodu i kreće sezona rena. Kada pričamo o renu, koji su to benefiti koji će ren da nam donese? Ren se koristi u dosta maloj količini, zato što ima izuzetno jak ukus, ljutkast, svima dobro poznat. Od njega znamo da koristimo koren u rendanom obliku obično. Koristi se u ovom periodu, ili inače vreme za berbu oktobar, novembar, ta dva meseca su ključna. I najčešće, što se ishrane tiče, koristi se kao dodatak jelima od mesa. Ali veliko je njegovo lekovito dejstvo, kao što si sama rekla na početku, prirodni antibiotik, deluje antiupalno i u tom smislu se koristi u vidu obloga. Praktično se narenda, doda se možda manja količina vode i koriste se obloge od tog rena na prvom mestu za bolove različitog porekla. To mogu biti bolovi u mišićima, čak reumatske tegobe, kod gihta može da se koristi. Jedino oprez treba kraće vreme koristiti, možda maksimum 10 minuta, jer su moguće reakcije na koži, čak i opekotine, zato uvek treba praktično jako kratko vreme držati te obloge. Osim toga, koristi se kod respiratornih infekcija, poznata je njegova upotreba u tom smislu. Smanjuje se praktično zapušenje sinusa, a koristi se tako što se udiše para, hren se kuva i onda se udiše ta para i na taj način se pročišćavaju disajni putevi. Čak i kod upornog kašlja može biti jako delotvoran. Inače, lekovita svojstva se pripisuju eteričnom ulju iz korena. On je u stvari taj glavni sastojak koji ima ove osobine koje deluju lekovito. Ali osim toga, da kažem, što se sastava tiče, ima negde oko 92 kilokalorije. Interesantno je da od minerala ima jako visoku koncentraciju gvožđa, prema nekim autorima čak i 2 miligrama. Naravno, ne upotrebljava se u velikim količinama, ali može biti značajna ta količina koja se unese u svakom slučaju. Takođe ima dosta drugih značajnih minerala, dosta ima kalijuma,
kalcijuma, bakra, tako da je s te strane značajan izvor minerala, a mada ja uvek napominjem da uz mešovitu ishranu koja sadrži dosta povrća i voća, mi svakako ne bismo trebali da budemo u deficitu ni sa jednim od ovih značajnih minerala. Osim vitamina B grupe, ima značajnu količinu vitamina C, negde oko 70-75 mg, tako da iz tog razloga to upotpunjuje njegov sastav i iz tog razloga je značajan i u lekovite svrhe. Najčešće se jede uz pečenje, sarmu i uz čorbe. A šta bi ti savjetovala onako, u šta je najbolje jesti? Pa svakako uz mesa nije slučajno što se upotrebljava. Zaboravila sam da kažem još jednu njegovu namenu, on povoljno utiče na sve žlezde sa unutrašnjim lučenjem, a osim toga i na velike žlezde kao što su jetra i gušterača, znamo da su one jako važne u funkciji varenja. Praktično jela od mesa su često teška i pogotovo ko ima problema s varenjem, ukoliko uz takvo jelo upotrebljava ren, može mnogo lakše da svari, zato kažem, to je svakako preporuka. Ali možda malo je zapostavljena upotreba kombinovanje u nekim salatama. Može da se doda mala količina da se narenda u neku salatu, na primjer od svekle, krastavca, opet govorim o onim namirnicama koje opet su malo možda teže za varenje, često mnogi osobe imaju problem recimo da svare krastavac. U kombinaciji sa renom možda bi to bilo podnošljivije sigurno. Noćni market je divno mesto da predstavimo sve divne proizvode iz Srbije, a tezga koja je meni privukla pažnju je definitivno vaša tezga sa fantastičnim sokovima, moram slobodno da kažem, ali ono što je me posebno privuklo je to da nemate uopšte šećera. Dobar dan, moje veliko poštovanje, odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite, široka paleta proizvoda je u pitanju. Dobar dan, firma Vidberi dolazi iz Kragujevca. To je porodična firma koja je osnovana pre dve godine. Kao što ste rekli, ona se bavi proizvodnjom voćnih sokova, hladno ceđenih voćnih sokova, bez dodatka šećera, bez konzervansa, bez vode. Dakle, samo ono što je presa iscedila od voća. Pritom se vodi računa o kvalitetu voća. Firma Vidberi ima i svoju plantažu borovnica, tako da su sokovi od borovnice sa plantaže Vidberi iz Kragujevca. Definitivno pretpostavljam da čim uberete borovnicu, taj dan iscedite, lepo spakujete ili kako je u stvari, kako teče proces proizvodnje? Pa uglavnom se radi odmah nakon branja, mi posjedujemo i hladnjaču za čuvanje voća, s tim što to ne traje dugo, to je eventualno dan, dva. Nakon toga se pristupa ceđenju, hladno ceđenom voću. Vidimo, fantastične su zaista i ambalaža i ove flašice. Koliko je važno da ovako izgleda jedan sok, koliko je važan taj vizuelni identitet proizvoda za samu prodaju? Pa mi smo na osnovu iskustva, mi na osnovu iskustva možemo reći da je veoma važan. Mi smo se trudili da ambalaža bude od stakla, znamo svi da je to najzdravija ambalaža u kojoj može da se čuvaju sokovi i uopšte sve namirnice. Inače, naši sokovi su pasterizovani, traju dve godine, nakon otvaranja se čuvaju 3 do 4 dana u frižiderima. Znači, to su potpuno prirodni sokovi, nemaju dug rok trajanja nakon otvaranja, ali do otvaranja traju i do 2 godine, zato što je izvršena pasterizacija na određenoj temperaturi, pri čemu se vodilo računa da se sačuvaju sve hranjive vrednosti iz voća. Šta sve imamo u ponudi? Imamo kupinu, imamo borovnicu, malinu, jagodu, višnju, aroniju i jabuku.
Jabuka je proizvedena od sorte Crveni Deli 6. Znamo da je ona pored brown trešnje i aronije sadrži najviše antioksidansa. Tako da je da smo za proizvodnju soka od jabuke koristili jabuku Crveni Deli 6. Dobro, a da li u ostale sokove ide kombinacija sa jabukom ili ne? Definitivno ako vidimo malinu da je to 100% malina. Da. Malina ide u kombinaciji sa jabukom, ali sa malim procentom jabuke. Znate, mnogi ne znaju... To je jako bitno jer ne stavljate vodu, nego upravo taj sok iz jabuke. Ne, koristimo jabuku. Mnogi ne znaju da sok od maline ne može da se pije. Znači, ako iscedite samo malinu, da to bude 100% malina, vi to ne možete da popijete. Da, ali koliko nam je potrebno kilograma maline za... Sok ima... Deklaraciju, vidimo, nutritivne vrednosti. I na njoj je tačno naznačeno koji je procenat jabuke, a koji maline. Tako da naši sokovi sadrže minimum soka od jabuke, onoliko koliko je neophodno, ne svi. Malina, pošto malina ne može da se konzumira, samo sok od maline. Tako da u malini ima 1% jabuke i to je 30% jabuke, 70% je malina. Odlično, mogu samo da kažem fantastično, jagoda isto fantastično izgleda. Da li je vama ovo prvi put da dolazite na ovakav vid manifestacija? Da, sada smo prvi put na ovoj manifestaciji. Pozvani smo strane organizatori i prvi put smo na ovoj manifestaciji. Kako vam se sviđa za sad? Tek je počelo onako da se puni. Pa se sada izgleda da će biti odlično. Ovde je uvek fantastična atmosfera, fantastična zabava, a ja vam od srca želim da prodate sve što ste doneli i da odete i pre nego što manifestacija traje, a naravno zakazujemo naredno viđenje na nekoj drugoj manifestaciji, pa da vas pitamo kako ste se proveli kod nas u Beogradu. Hvala vam puno na svemu. Hvala vama, prijetno. I puno sreće u proizvodnji, to je jako bitno. Hvala. Kada dođemo na ovakve divne manifestacije, moramo da popijemo i neku čašicu rakije, kažu da valja, pogotovo što smo u Srbiji. Dobar dan, moje veliko poštovanje. Kada pričamo o vašoj rakiji, onda pričamo o kom delu Srbije? Dobar dan, pričamo o, da kažemo, o centralnoj Srbiji, o Pomoravlju, o Trsteniku, okolina Trstenika. Dobro, vidimo fantastične boje. Kao žensko, ja bih se uhvatila za ovu flašu i to piše Božur. To je naš liker od maline i kupine s koji s ponosom predstavljamo. Dobro, zbog čega se zove Božur? Baš lep naziv. Baš zbog boje. Baš zbog boje. Da. A ostalo šta imamo da ponudimo naši dragi gledalci? Ostalo imamo našu orahovaču, smaragd, zatim imamo rakiju od kruške Vilijamovke, ponosni smo na našu rakiju od šljive Drenovski dukat, zatim imamo rakiju od jabuke koja je takođe odložila u buretu i to bi bilo to. To bi bilo to, široka paleta, vi ste tako rekli, i to bi bilo to kao da imate jednu vrstu rakije, ali stvarno široka paleta, jako lepi proizvodi. Ja bih rekla Božur za dame. Jeste, Božur i orahovača za dame. Dobro, a ostalo? I ostalo može za dame, da, ali pretežnije za jače pole. Za manifestacije je idealno da kupimo jedan čokančić, prošetamo malo manifestacijom, lepo jedemo sireve. Otvorimo apetit i nastavimo dalje. Dobro. A kada pričamo o proizvodnji, da li je teško napraviti dobru rakiju? Pa sve zavisi. Potrebno je iskustvo, trud, rad, želja i volja da se sve to lepo sklopi. Ambalaža, koliko je važna za prodaju? Ambalaža mislim da je jako bitna za prodaju. Ona je ono što prvo povuče. Kako vam se sviđa ovde na noćnom marketu? Vidimo, što bi rekli, od 7 meseci do 77 godina. U noćnim marketima je atmosfera uvek sjajna i zanimljiva. Ovo vam nije prvi put da izlazi? Nije. Znači, zadovoljni ste. Naravno. Ja se vama od srca zahvaljujem. Želim sreće na lepu prodaju i puno sreće od proizvodnji. I hvala vam puno što ste bili deo moje. Hvala.